Uvod u svaku pobjedu je odricanje, disciplina i samodisciplina. Sledimo savete nadležnih, budimo disciplinovani i pobedit ćemo i u ovoj bici. U pobjedama nikad nismo sami, ali je za neke pobjede veoma važno da ako je to neizbežno, izdržimo i samoćom. Ostanite u svojim domovima, jer ćete tako najbolje doprineti zajedničkoj pobjedi nad virusom korona. Jedna ideja, jedan cilj, jedan duh, to je uslov za trijumf i u sportu i u životu. Srbija to od nas danas traži više nego ikada i mi smo joj to dužni. I moje i vaše daljine moraju da sačekaju. Sada je najvažnije da svi zajedno pobedimo koronavirus. Ostani kod kuće. Pozdrav u emisiji Novosadske televizije Voćino Ćoše Plus. Zbog pandemije koronavirusa odložene su olimpijske i paraolimpijske igre u Tokiju. Najveće takmičenje održat će se naredne godine. Odluka je očekivana jer jednostavno nije bilo mogućnosti da se najbolji sportisti sveta pripreme za značajnu manifestaciju. Potvrđeno je očekivano odlaganje olimpijskih igara u Tokiju. Iako je najavljeno da će se konačna odluka doneti krajem aprila, pritisak sportista je bio veliki, jer bilo je jasno da bi u slučaju održavanja najvećeg takmičenja njihovo zdravlje bilo ugroženo. Pre odluke o odlaganju nekoliko država se izjasnilo da neće poslati svoje sportiste na olimpijske igre. Sjedinjene Američke Države, Velika Britanija, Australija, Brazil i Norveška. Odluku o odlaganju pozdravio je i naš olimpijski komitet, jer zdravlje sportista mora da bude u prvom planu. Mnogi naši reprezentativci koji su ranije obezbedili učešće na olimpijskim igrama već su se uveliko spremali za najveći događaj. Ljudi se stvarno celog života pripremaju, tako mislim da se ja isto pripremam celog života za taj jedan dan, za tih sat i po vremena koliko će da traje moj meč. I u principu sve ono što radim je podređeno isključivo tome da ja budem najbolje što mogu da budem baš u tog dana, od tih sat i po vremena. Organizatori olimpijskih igara u Tokiju su zadržali i mogućnost održavanja najveće sportske manifestacije u predviđenom terminu. Međutim, više od 80% sportista je želelo da igre budu odložene. Najbolji teniser sveta Novak Đoković nestrpljivo je čekao početak olimpijskih igara u Tokiju. Pristupit ću olimpijadi kao i svakom drugom turniru individualnom koji imam, jer smatram da je to način u kojem ću ja sebi dati najbolje šanse i najveće šanse da osvojim medalju, što je naravno cilj. Ali sa druge strane i da doživim nešto što ne mogu da doživim ni na jednom drugom teniskom turniru, a to je ta olimpijska atmosfera u olimpijskom selu, pre svega sa našim sportistima, našim olimpijcima, pa i svim drugim. Da vi imate priliku da sednete u velikoj menzi i da pored vas prolaze najbolji sportisti i olimpijci sveta i da sednu pored vas i da vi ručate, delite obroki, delite vaša životna iskustva i na neki način pronalazite inspiraciju u pričama drugih sportista. To je stvarno nešto unikatno i nešto što obeležava olimpijske igre za mene. Olimpijske igre su prvi put u istoriji odložene. Zbog Prvog i Drugog svjetskog rata tri puta nisu održane. Odložena su i sva evropska fudbalska, klubska i reprezentativna takmičenja. Naša reprezentacija u kvalifikacijama za evropski šampionat u polufinalu baraža trebalo je najprije u martu, a potom u junu da igra u Norveškoj. Međutim, i taj duel je odložen i najverovatnije odigraće se u septembru. Fudbalska reprezentacija Srbije najprije u martu, a potom i u junu trebalo u Norveškoj da igra polufinalnu baraž utakmicu za evropsko prvenstvo. UEFA je odložila sva klubska i reprezentativna takmičenja, a naša selekcija bi važan okršaj u Norveškoj mogla da odigra u septembru.
Nema revanš susreta na domaćem terenu, što će dodatno otežati zadatak reprezentativcima Srbije. Igramo protiv jedne sjajne ekipe i ako smo nekoga najmanje žarali u ovom baražu, onda je to bila Norveška. I nažalost, dobili smo jednu ekipu koja je u nekom rezultatskom usponu i to kroz kvalifikacije za evropsko prvenstvo su pokazali. To je jedna grupa vrlo interesantnih igrača, ekipa je kompaktna, stabilna, u svakom momentu zna šta hoće, a u isto vreme imaju par pojedinaca koji zavređuju posebnu pažnju. U kvalifikacionim utakmicama za evropsko prvenstvo najviše se isticao golgeter centarfor Aleksandar Mitrović. Protiv Norveške će nam puno više Mitrovića trebati, tako da ćemo mi pokušati da pored Mitrovića podignemo nivo forme i ostalih igrača koji eventualno mogu da budu velika opasnost za reprezentaciju Norveške. Stručni štab naše reprezentacije dobro je analizirao igru Norveške. Neosporno je da imaju kvalitet, a Srbija mora da pronađe način za pobedu. Tako da ćemo mi pokušati snagom nekog našeg kvaliteta eventualno da se nametnemo našim načinom i stilom igre, u isto vreme da pokušamo da ti 90 minuta dođemo do tog finala koji bi nas eventualno u finalnoj utakmici favorizovao. Teško je sada pretpostaviti kojoj selekciji će više odgovarati odlaganje kvalifikacione utakmice. Sve će zavisiti od forme igrača u periodu odigravanja važnog kokošaja. Naši fudbaleri žarko žele da učestvuju na evropskom prvenstvu. Srbija od 20 godina nije bila na evropskom prvenstvu, a drugo, ušli bi jedan kontinuitet takmičarski, bili smo na svetskom, sad idemo na evropsko, to je bilo jako dobro, a u isto vrijeme sport u Srbiji je ovako na jednom vrlo zavidnom nivou i publika zna da prepozna neki kvalitet i zato bi bilo dobro da mi sa svojim rezultatom približimo tu publiku naše reprezentacije. Zato ćemo se truditi i sve učiniti da do tog rezultata i dođe i da se plasiramo na evropsko prvenstvo, naravno. Ukoliko bi naša reprezentacija pobedila Norvešku u finalu kvalifikacija za evropsko prvenstvo, igrala bi na domaćem terenu. Sastala bi se sa pobednikom drugog polufinalnog duela Škotska-Izrael. Sada kada nema zvaničnih međunarodnih ni domaćih takmičenja, prilika je da se podsjetimo na neke velike uspehe iz prošlosti. U ovoj godini će se proslaviti 20-godišnjica od osvajanja naše odbojkaške reprezentacije zlatne medalje na olimpijskim igrama u Sidneju. Mi smo u Sidnej otišli sa jednom jedinom željom i jednim jedinim motivom, da budemo prvi. Ja koliko sećam, smo mi bili ubeđeni pred finalićem da pobedimo. Mislim da je to bila jedna generacija talenata koja je igrala najbolju odbojku na svetu. Naježio sam se, evo i sad se ježi, znači nama je to uspjeno za ceo život i to je jedan fantastičan rezultat. Ali zaista možemo da se reputiramo kao ratni drugari, jer smo prošli toliko toga zajedno, svakojake situacije koje su nas vezale i obeležile za ceo život. Za tu olimpijadu, ja se to sećam, a i oni to znaju, Gaja je prvi put rekao idemo da osvojimo zlato i to je rekao javno. Do tada je uvijek bilo idemo da damo svoj maksimum, vidjet ćemo one floskule klasične sportske i ove što obično daju, ali tad je prvi put je i nama usadio tu ideju o tom zlatu, jer mi smo svi negde potajno se nadali, verovali šta god, ali to je bila prva godina, rekao idemo da uzmemo zlato. I na svim sastancima on je nama to gruvao u glavu, idemo da uzmemo zlato, vi ste najbolji. Smislio je, na pripremama je stalno menjao, ja kako se da zove. Ja se ne sjećam da sam bil na tim sastancima. Šta, niste bili na tim sastancima? Ja i Vanja nismo bili na tim sastancima. Niste to gledali drugi to su možda neki Ja sam prvi pomenuo osvajanje zlata, mene su gledali kao budalo. I činjenica da reprezentacije sa kojima smo igrali su bile izuzetno jake. A nama je trebalo praktično, jer mi dolazimo, bili smo drugi na svetskom, pa smo bili treći na evropskom prvenstvu, bilo je dosta pretenciozno s naše strane, a bili smo četvrti na svetskoj ligi pre toga.
I onda je, onako da kažemo, bilo je dosta sumnjiva sama naša pozicija. Ali, znate kako kažu, potrebno je da se pojavi ideja i da se ta ideja polako širi. I to je ono što je suštinski bilo najbitnije. Polako smo se sami okupljali oko te ideje i to je dovelo do onoga što jest. Meni je to jako upečatljivo ostalo, ta dva poraza. Mi smo osjećali da smo mi igrali jako dobro, da smo mi spremni, da mi možemo. Izgubili smo dvije lopte, javnost nas je malo i osudila, otišli su tamo, izgubili su to, ne, prozivali su nas novinari neki i tako dalje. Ali mi smo toliko osjećali da možemo i kako se bližio kraj turnira, sve smo bili sigurniji da ćemo posebno to polufinale i finale, da ćemo mi da pobedimo. I onda se desilo u nama samima onaj verovatno prelomni trenutak, ja to osjećanje neću zaboraviti nikad, kad smo se našli svi seli, što se kaže ono, mi to zovemo stražare, jer je zaista onako dosta rustično mesto, pogledali se u oči i verovatno se zgusnuli i sjedinili više nego ikad i izašli iz te situacije do kraja, pobediš i zaista superiorno sve, ali znate kako, u timskom sportu se oseti to zajedništvo. Tim koji je verovatno odlika odbojkaškog sporta više nego bilo koga drugog je nešto što je broj jedan. Mnogo manje je važno kako imate kvalitetne igrače, važno je naravno, ali to zajedništvo u stvari ono koje vam daje korak više. Ja se lično sećam da su posljedno 7 dana, pošto smo vas i ja stalno iznosili indijske orahe iz restorana, onda su ukinuli indijske orahe u restoranu. Mi smo tačno mjesec dana tamo bili. To je kao planetarno takmičenje, jako puno sportista, svi negde idu, svi negde i malo se zabavljaju i obilaze grad i takmiče se i treniraju. Mi smo samo trenirali, jeli, spavali, trenirali mjesec dana. Jednom smo izašli u grad, jedan ceo dan i jedno popodne za mjesec dana. Malo nam je to i smetalo u pojedinim momentima, jednostavno to je neki stres i teško je sve to podneti, ali imali smo cilj i ostvarili smo ga i samim time i uspeh veći. To je i Gaja je propovedao to od početka, da je najvažnija utakmica četvrtfinale, jer tu treba da budemo u formi. Sećam se, išli smo u teretanu, sve ekipe dođu u teretanu, urade nešto, 45 minuta, a mi 2 sata zaglavimo. A ovo je, jer moj kolega je i pretero tamo, pa je bio i polu bolestan je bio na ovaj, ali svi smo imali tu neku... Fizički, ne mentalno. Fizički, da, fizički je pretero. Mislim, da. Mentalno je Mentalno. Bože moj. To se podrazumeva. Zeznuo me Butulije. Zovnom, ja sam se okrenuo i... Ali dobro, dobro smo prošli, mislim. Da. Mi smo igrali neke trening utakmice sa Brazilom, sa Italijom zatvorenog tipa po 4-5 setova u Olimpijskom selu, neposredno pre... I niko od njih nije mogao da pređe 20 poena, ako se sećate, u bilo kojoj rotaciji da smo igrali. Mi smo bili superiorni u tom momentu. Mislim da je to bila jedna generacija talenata koja je već nekoliko godina pre te olimpijade igrala najbolju odbojku na svetu. To pred finale, znači ja sećam, bilo je 2:30, Vasa je nešto polu spao, mi smo bili cimeri, pošto smo svi bili u jednoj kući zajedno, koja je imala 6 soba i 3 kupatila i neki kao drevni boravak. Ja sećam, ja u 2:30 ustanem, mogu da spavam i da odem u tu sobu, a tamo sedi Kvis Vujević i Đura i sedi i gledaju neki program. Zato što, i onda posle su i ostali, onda došli su i ostali igrači, su došli, jel igraš finala olimpijade, jeste to super da ti se odvojiš od toga, to je samo utakmica, ali ako počneš malo dublje da razmišljaš, naravno smo imali malo treme i malo treme je skroz normalno. I gubili smo prvi set, gubili smo drugi set, pa smo na kraju uspeli da preokrenemo i dobijemo. Jednostavno, nekako nije nam to više moglo pobeći. Dodela zlatnih medalja na postolju, to verovatno jasno. Mi smo tamo imali izuzetno veliku podršku naše emigracije, ali to je ona emigracija koja je pobegla posle Drugog svjetskog rata, znači ono, za kralja i otadžbinu zastave. I znači, ljudi su nas kao malo vode na dlanu držali, na svakoj utakmici navijali. Znači, sve što smo poželeli, oni su mogli nama da obezbede. I i kreće naša himna, pobednička, naravno, Hej Sloveni, jer je to bila zaniša. Ali to je isto interesantno, recimo, par godina smo mi doživljavali da
pošto država nije promenila himnu, a niko više tu himnu nije osjećao kao svoju, mi igramo u našoj zemlji svetsku ligu ili nešto i cijela dvorana zviždi. I sad nikako strancima nije bilo jasno zbog čega ljudi zviže kad se svira naša himna. Svuda u svijetu ljudi pevaju sve, u stvari se zviždalo himni, ali sad taj moment jednom u životu mi prvi put zlato, mi se zagrlimo, hej Sloveni, pevamo i sve. I ovako, ovako smo otprilike, leđima smo okrenuti tribini ovoj jednoj velikoj, gdje je ta naša emigracija, naši navijači, 300-400 njih sa zastavama srpskim. I sad mi hej Sloveni, a oni iza od Topole do Topole pada, ali nadjačavaju ozvučenje u hali. I sad ovi u hali, ti u jednom momentu mi više ne čujemo himnu. I sad ovi valjda pojačaju na maksimum, a ovi još jače. I mi smo tu, ono, mešala se naša himna sa tom pesmom i to sve. Veselili se mi, veselili se oni, svi srećni na kraju bili. Onako kao grupa bili smo nekako jedinstveni. Taj neki osjećaj zajedništva, to je ono što je meni ostalo. Jer u tom momentu mi nismo ni bili svjesni šta smo uradili. Ne znam, karte su nam, niko nije ni planirao da će mi doći do kraja, tako da smo i bukvalno posle te posljednje utakmice odmah krenuli kući upravo na aerodrom. I onako onda je bila u Srbiji još, ovaj, da kažem, neko čudno vreme. Mi smo jedini ekipni sport koji je osvojio zlatnu olimpijsku medalju, ali smo imali tu nesreću da se vratimo u Srbiju 3. oktobra, a 5. svi znamo šta je bilo. A već 3. je sve bilo blokirano, pa nas niko nije mogao ni da sačeka, pa su bili kordoni policije da nisi mogao da odeš u Beograd, pa smo mi, pošto smo baš naš četvorica, mi smo svi otišli u organizaciju odbojkaškog kluba Vojvodinu, Novi Sad, gdje je bilo na trgu 30.000 ljudi koji su tu bili zbog političkog protesta, ali onda kad su čuli da i mi dolazimo, onda i onda se sjećam da je to bilo pomešano. Taj najveći uspjeh našeg sporta je bio pomešan sa politikom i ona nam je na neki način oduzela taj trenutak, ono koji je bio vrhunac naših sportskih karijera. Batiz ovaj, bio taj neki Gavio, taj je bio i meni faca. Ja kad sam bio dete, gledao sam njegove utakmice i mi na treningu se zezamo i onda na olimpijadi on je njemu, ima jedan fazon u odbojci da kad on hoće da puca, ti mu skloniš ruke, a on gura blokaut i on mu je to prodao. To je, na primjer, jedan fantastičan poen. I sad, mi svi toliko znamo odbojku i sad kad gledamo, ti tačno vidiš koji je fantastičan poen i koji je odrađen super tehnički i ovaj, u to vrijeme, na primjer, Goran i Nikola su imali neki fazon koji je Goran posle koristio i uvek u reprezentaciji, da kada prva lopta prelazi preko, da Goran kao fintira napad i da Nikoli i onda Nikola puca, ostaje uglavnom bez bloka. Ali bilo je takvih, kroz čitavu karijere naše, bilo je tako nekih super poena koji svako od nas ima neki super poen koji mu je ostao. Ali kada vi razumete dobro se u odbojku, vi tačno vidite koji je to poen. Jer poen je poen, on je isti i ovaj, broji se jedan, ali ima neki fantastični... Ne, ima jedan poen koji je proglašen za najlepši poen u istoriji odbojke. To je u finalu olimpijade ovaj dotični gospodin. Tako da ovaj, to je na špicama svih svjetskih i našim bilo. Ne znam da li se sjećate kada Vanja preskače ogradu do tribine, vraća loptu, preskoči ogradu nazad, vrati se i izblokira ovog ruskog korektora koji je bio Jakovljev. A to je proglašen za najlepši poen ono svih vremena, ali nije što je najlepši, nego u kojem momentu se dešava. Da. Dešava se u finalu olimpijade. Dešava jer nema razlike, sad igraš neko kada... državno prvenstvo pa napraviš poen ili dešava se ono. Dešava se u situaciji kada je Jakovljev odlično odservirao, izgubljena lopta vraćena nazad i vi napravite poen. U stvari svaki poen nosi određenu i emotivnu i psihološku vrednost. I što je teža situacija, to je samim tim i taj poen već ima situacije, ima poena koji mogu ozbiljno da okrenu meč, da okrenu tok meča. Ukoliko recimo ne poentirate ili ne završite, probudite protivnika koji počne sasvim drugačije da igra. Mi smo privilegovani u smislu da je naša profesija bila ono što smo najviše voljeli u životu. Pošto sam ja bio najmlađi u toj ekipi ubedljivo i ovaj, to 96. kad smo išli i meni je ta prva olimpijada, to što je rekao Batec, ovaj, to mi je bilo ono wow, već taj drugi put smo navikli, onda stvarno
Ja 92. godine nisam ni sanjao da ću biti u reprezentaciji, a kamoli na, gledao sam olimpijske igre na moru sa drugarom, pili CD-vitu i gledali. Ali, sećam se tu kako sam bio najmlađi, dešavalo se da ovi tad stari igrači ponekad, ali stvarno jako retko, izađu. I sad oni izađu i sad svi ostali znaju da su oni izašli, ali pošto sam ja najmlađi, onda trener čeka da ja napravim jednu grešku, a oni ne mogu da se sastave ujutru na treningu, znači katastrofa. Ja prvu greškicu neku napravim, trener sav onaj sve na mene, kao da sam ja. I imali smo to neko vugljanje stvari gde sam ja kao najmlađi uvek dobijao da vučem, vuglim neke torbe i tako. Pehare. I pehare. Jednom sam nosio čak iz Japana neki ček koji je jako bio važan, a ček je bio na primjer metar sa 60 puta metar i ja sad kao to, ja sam zadužen za to avionu, a u avionu nema mesta, ne možda staviš torbicu, a ne ček. I uvijek su me tako njakali, ali dobro, to mi je bilo posle dobro kad sam ja bio stariji, onda sam znao kako ne treba. Mi smo jako puno vremena baš u ovoj dvorani provodili, od 95. do 2000. to je 6 punih godina. I mi smo u stvari zato i uspeli, jer mi 6 godina nismo izašli u grad. Ali to danas sad deluje glupo, ali mi smo poštovali neko povečeri koje je trener određivao i mi za 6 godina ne znamo ni šta je splav u Beogradu, diskoteka i sve, ali smo olimpijski šampioni. Mi smo imali na neki način tu nesreću, mi smo ta generacija da tada je sportistima posle na početku praktično prave profesionalne karijere bio si obavezan da odslužiš vojni rok, pravio si godinu dana pauze i zakačili smo 3 godine sankcija. Znači u periodu kada smo ja i on već bili neki vrhunski talenti, samo vam pravim paralelu jednu, i igrali sa nekim italijanskim reprezentativcima koji su u periodu od 6 godina do 95. osvojili već nekoliko titula evropskog i svjetskog prvaka, mi 4 godine nismo imali pravo da igramo, tako da je kod nas postojala neka želja, neka glad za tim da ono nadoknadimo sami sebi prvo. Nakon te suše od dobrih 2 godine dobijemo priliku da se kvalifikujemo, mislim da smo imali jako dobar odziv naroda. Jer 95. godine, ako se setite, oni koji se sete, koji su gledali, Pionir nam je bio mali. Mi smo morali da igramo utakmice na Spensu, u velikoj sali Spensa, koja je bila dupke puna. Ljudi su čekali ispred. Što je u neku ruku i nama bio jasan pokazatelj koliko je narod u nas, koliko su ljudi u nas, koliko je velika obaveza naše posvećenosti, jer više nismo samo sportisti i ne predstavljamo samo sport, predstavljamo nešto mnogo više. A to su vitezovi ili samuraji na koje je narod ponosan. I to dobija jednu sasvim drugačiju dimenziju. To vam daje strahovitu energiju da istrajete u onome što radite i da zaista ste doživljeni na pravi način. Samo da vam otprilike navedem primjer nečega koliko smo mi, da kažem, doživjeli neku evoluciju u našem odrastanju i na velikim takmičenjima je recimo olimpijadu u Atlanti 96. prva olimpijada gde je odbojka osvojila medalju, gde smo mi sama pomisao da smo učesnici te olimpijade, nama, toj grupi reprezentativaca, je bila najveća moguća čast. A mi smo uzeli medalju, što niko nije očekivao, pa je onda to ispalo sve mnogo već. Izađemo na teren, a protivnik nam je olimpijski šampion Brazil iz Barcelone. A mi smo bili, nas dvojica, na kvalifikacionom turniru za Barcelonu, pa su nas izbacili sa olimpijskih igara. I onda te ljude mi gledamo, ti ljudi igraju najboljim ekipama sveta i onda ti sutra kao izađeš na teren pa kao s njime. Dok smo ih mi polako stizali, kao počeli su polako da nas uvažavaju, pa onda sretnemo se, pa oni kao gde ste momci naš, a onda posle počela situacija da se menja, pa ono desi se, uđeš u lift sa Bas van de Gorom ili nekim, pa kao gde si Gari, ono, navigneš, no. Sad on malo ono ide za tobom i tako, znaš. Tako da ono, to je menjalo se, ali kažem ja, sretali smo te igrače koji su možda i nama bili idoli, stigli ih, prestigli, borili se godine s njima, dobijali, gubili. Ali ja mogu pražiti nešto, mi smo i svetski prvaci bili. Sad ima tu mi da znamo između sebe šta je sve dovelo do tog 4. mesta ili nešto posle 2002. godine. Ali ja ne mogu i dan danas sad mi kao nema veze, uzeli smo ovo i ovo i ovo.
mi smo tad bili generacija, ja sam sretan što sam igrao sa svojim momcima i u toj generaciji sa tim trenerom i što sam sve to osvojio i nema šta da kažem, mogu samo budem ponosan što sam bio deo toga, ali opet posle tih turnira, neka svetska liga, neka, mi smo bili gladni i kad smo osvojili, mi smo bili gladni dalje da osvojimo. Tako je naš način razmišljanja, kad odemo, idemo, pobedimo. I onda mi je veliko razočarenje bilo, čak i previše veliko u nekim momentima kad smo izgubili polufinale, ono kako da igramo za treće mesto, što je opet u nekom sportskom smislu nepojmljivo da pričamo o tome da li da se boriš ili da se ne boriš za treće mesto. I ginuli smo za to treće mesto, ali smo bili razočarani zašto ne igramo za prvo. Možda je to malo nadubudno, možda je to neskromno, ali eto, meni je žal. Sve što smo mogli u tom momentu osvojiti, meni je žal što nismo osvojili. U vreme kada smo mi igrali, mi smo imali uzore u nekima koji su igrali pre nas i vodili smo se tim uzorima. Kad smo završili sportske karijere, onda sam shvatio jednu sasvim drugačiju dimenziju. Da odbojka nije počela i ne završava se sa nama. A da će u mnogome kako će igrati momci posle nas zavisiti i to kako smo ih mi spremili i obučili, odnosno da li su preuzeli našu filozofiju igranja za reprezentaciju. Odbojka je ta koja vas uvek drži, bez obzira što možda se i ne čurimo i ne vidimo i ne pijemo kafu svakoga dana zajedno, ali postoji nešto što je zajedničko za sve. To vreme koje smo proveli zajedno, ta ideja, ta filozofija koja nas je spojila i to osjećanje zajedništva koje smo imali na terenu, koje je bilo izuzetno prepoznatljivo nas uvek kada se čujemo ili vidimo ili kada se ukaže prilika ili potreba, uvek smo tu jedan za drugo. Ima jedna crta, recimo, koja je sasvim sigurno začuđujuća. Svi sportovi, sve reprezentacije, sve ekipe proslave svoje uspehe. Mi smo ekipa koja ni jedan svoj uspeh nije proslavila. Mi nikad nismo napravili posebno slavlje za bilo koju medalju, da smo, nismo se skupili nikad. Na sledećem pripremama smo onda to. Da. Sad ćemo šampionat veterana da se prijavimo. Možda bi trebalo ove godine za 1. oktobar da se nađemo i da to proslavimo i obeležimo. Pa, bilo bi lepo. 15 godina. Nije malo. Još malo, još 3 godine pa do punoletstva. Još 4 godine za gerontološkog, brate. Nemoj Vanja nam ide kod frizera da završava. Moram. Džudistkinje Novosadske Slavije osvojile su drugo mesto u Ligi Evrope i na taj način plasirale se za Ligu evropskih šampiona. To je veliki uspeh novosadskog sporta koji je ostvaren pred kraj prošle godine. Posle 3 godine džudistkinje Slavije ponovo su zabristale na međunarodnoj sceni. Osvojile su srebrnu medalju na takmičenju Lige Evrope u Portugalu i na taj način izborile se za plasman u Ligu evropskih šampiona. Koliko ste vi kao trener očekivali taj rezultat? Ja kao trener naravno očekivao sam medalju. Otišli smo onako tiho, baš zato što smo znali da možemo da osvojimo tu medalju. Bilo je pitanje samo koju ćemo medalju osvojiti. Mi smo bili nosioci tamo, pošto već 4 godine učestvujemo u evropskim, najboljim evropskim takmičenjima sa ženskom ekipom. Mi smo tamo bili prvi nosioci i samim tim su imali određene pogodnosti. Devojke su to što smo im bili nosioci iskoristili i ušli u finale. U polufinali smo imali jako uzbudljiv meč protiv domaćina, gde smo vodili sa 2-0, a domaćin izjednačio sa 2-2 i Milica Žabić donela tu odlučujuću pobedu, gde smo mi ušli u finale sa francuskom ekipom. Drugo mesto u Portugalu, takmičenju Lige Evrope za džudistkinje Slavije u svakom slučaju je dobar rezultat. Koliko ste vi kao takmičarke očekivali da ćete biti šampionke ili ste se možda nadali da možete da osvojite i prvo mesto? Mi smo već jednom bile druge, iskreno ja lično sam se nadala da ćemo biti prve, pogotovo što i ove godine na tom takmičenju
učestvovalo dva tima manje nego što inače bude. Međutim, francuski tim je bio isto dobar, imali su par dobrih jakih takmičarki i neke naše također dobre imale su loš dan, malo je teže išlo i na kraju smo ipak završile na drugom mestu. Meni je ovo prvo takmičenje sa Judoklubom Slavijom na ovakvom velikom prvenstvu. Samim tim mi smo prezadovoljne, smo ušle i za sljedeću godinu Ligu Evrope. Takmičili smo se protiv veoma jake ekipe Portugala, koje smo savladale 3-2. Nakon toga smo imale finale sa Francuskinjama. Naravno, priželjkivali smo prvo mesto, ali nijanse su odlučile, bile su bolje za nijansu. Uspeh je veoma očekivan, imali smo jaku ekipu. Uzeli smo pojačanje, dve kategorije, 57 i 70. Ja sam bila zamena za 70 i očekivali smo u finale. Šta za tebe znači ovo drugo mesto Slavije na Ligi Evrope i kako si ti taj rezultat doživjela i koliko je očekivan? Mi smo išli tamo sa ciljem da osvojimo tu medalju. Ostao je mali žal što to nije zlatna medalja, s obzirom da smo izgubili 3-2 u finalu. Ali sljedeće godine nas očekuje Liga šampiona, tako da je tu neki cilj da osvojimo medalju i da se zadržimo i narednih godina u samom vrhu. U susretu za prvo mesto sa Francuskinjama povele se 2-0 i izgledalo je da ćete na kraju triumfovati. Da, i nama je tako izgledalo, baš smo ubedljivo dobili prva dva meča, međutim kasnije, što sam već rekla, tim nekim našim devojkama, Anji i Milici, kao ni Fletcher, Megan, pojačanju koje smo uzeli, jednostavno nije bio dan i prethodni meč im je bio teži nego što smo se nadali. Izgubili smo onda tri meča za redom i 3-2 razlike. Nismo bile ipak dovoljno dobre u finalu za to prvo mesto. I šta je nedostajalo da se osvoji taj treći poen i u kojoj borbi je bilo najbliže da Slavija pobedi? Mislim da je nedostajalo samo malo sreće, jer poveli smo 2-0 i svaka sljedeća borba bi nama donela tu zlatnu medalju, ali na kraju rezultat bio 3-2, tako da smo morali da se zadovoljimo sa srebrnom medaljom. Nažalost, zlato nam je izmaklo ovaj put, ali se nadam da ćemo sljedeće godine u Golden Ligi biti bolje, uzeti prvo mesto. Ostaje žal što nismo prvi, jer smo isto vodili sa 2-0, izgubili sa 3-2. Dve šanse, to je dva meča koje smo mogli da odu u našu korist, nažalost nisu, ali cilj je ispunjen, osvojili smo medalju, ponovo smo drugi i plasirali smo se u Ligu šampiona, što je nama najbitnije. Osam najboljih ekipa Evrope nije mala stvar, među njima je Slavija iz Novog Sada sa nekim budžetom koji smo imali, ja mislim da je to velika stvar. Kako si ti zadovoljna sa svojim ličnim nastupom? Ja sam vrlo zadovoljna, brzo sam završila oba meča, kako sam se i nadala u dogovoru sa trenerom. Nismo nešto puno radili judo, a radili smo više teretanu u ovom periodu, tako da je to ispalo mnogo bolje nego što sam ja očekivala. Prvi put si dakle predstavljala Slaviju na jednom takvom važnom klubskom takmičenju. Koliko je to bilo jako i kakva su ti iskustva i osjećaji posle tog turnira? Takmičenje kao takmičenje jeste jedno od većih, obzirom da nisam takmičila na tom nivou ekipnih sportova. I prezadovoljna sam i organizacijom i svemu što ide uz sve to, tako da sljedeće godine idemo u Golden Ligu i nadamo se tu još boljem uspehu. U sljedećoj sezoni Slavija je stekla pravo da nastupa u Ligi evropskih šampiona. S obzirom da je to takmičenje odigrano isto tako u Portugalu, imali ste priliku da vidite snagu i tih ekipa i gdje je tu Slavija? Pa mi smo pre dve godine već učestvovali u Ligi šampiona, radili smo protiv nekih od tih klubova, tako da to su sve takmičeni na vrhunskom nivou, tako da se nadam da ćemo sljedeće godine moći da im pariramo. To su devojke koje su ozbiljne, ali koje već znamo sa nekih određenih takmičenja, tako da možemo da im pariramo svakako. Vidjet ćemo sljedeće godine. Imate još godinu dana do tog takmičenja u Ligi evropskih šampiona. Šta bi po vama trebalo učiniti da Slavija maksimalno spremna dočeka to takmičenje i da bude konkurentna za najviši plasman? Mi imamo stubove ekipe naših devojaka i to je naša prednost. Sa dozvoljenim pojačanjima koje je Evropska judo unija odredila, dva inostrana takmičara, mi stvarno možemo i u Evropskoj ligi šampiona sljedeće godine da uzmemo medalju.
E sad, da ne govorim unapred, ja mislim da uz određenu podršku koja je bila i ove godine grada, pa, ajde da ne kažem da sa sigurnošću, ali ćemo sigurno doći u borbu za medalju, sad koju, to ćemo da vidimo. Šta bi mogao da bude objektivan cilj u toj Ligi šampiona i kakva vas tamo konkurencija očekuje? Objektivan cilj jeste da uzmemo medalju. Ja se nadam da ćemo sljedeći godin imati dosta jaču ekipu. Mnogo je jaka konkurencija u toj godi Ligi. To su jako jake devojke, top imena, svetska mesta, to je svetska medalja, tako da jako jaka konkurencija. Mi se iskreno nadamo medalji, zavisi naravno i od toga koja ćemo pojačanja ponovo izabrati i kako ćemo biti spremni u tom trenutku, pošto je to uvek ovako na kraju godine, nakon svih takmičenja i tu se već malo skupi i umora i nismo ni toliko više spremni za takmičenja, ali ja se svakako nadam da možemo da napravimo tim za medalju. Očekuje se na domaćoj sceni i ekipno državno prvenstvo u Beogradu. U prošloj sezoni prva je bila Crvena zvezda, a Slavija druga. Da li se sada može promeniti taj odnos? Pa kako da ne? Oni imaju dve sigurne ploče, kako mi kažemo, od pet ploča, oni imaju dve sigurne, mi dve sigurne i ta jedna ploča će odlučiti, bit će jako interesantno i uzbudljivo. Mi očekujemo da ove godine vratimo titulu kod nas gde ona i pripada. Sad sa sigurnošću ili ne, nisam sigurna, nije ni na meni da kažem, ali svakako da mi to možemo, da imamo dobru ekipu i da se ja nadam da će da bude najbolje moguće. Mislim da će biti u Šumicama, tako da ko želi nek dođe da bodri naše devojke, nadamo se tituli. Mi smo prošle godine bile druge na prvenstvu države. Tako da nam je ove godine cilj da osvojimo tu zlatnu medalju i radimo na tome, tako da ćemo to videti 30. novembra. Pa ja se nadam da će devojke biti prve. Ja nažalost neću moći da nastupam 30. novembra. Nažalost neću biti tu. Tako da mislim trebalo bi da uzmu prvo mesto. Ja se nadam. Kako imate atmosferu na treninzima i da li ste zadovoljni sa uslovima u ovom momentu za rad Judo kluba Slavije? Što se tiče uslova, mi imamo možda i najbolje uslove u zemlji. Mi stvarno imamo salu na raspolaganju, imamo divne ljude ovde sa Spensa koji nam izlaze u susret kad god nam je potrebno. Tako da što se toga tiče, takmičari samo treba da žele da treniraju. Imaju najbolje trenere ovde, ja nisam sam, ja imam još četiri trenera pored mene. Koji mi jako puno pomažu, imam trenera koji ajde, nadgleda taj moj neki rad, trenera iznad mene, Nenad Mihajlovića. I sa svim tim zajedno, stvarno, rezultat je, neću da kažem zagarantovan, ali sigurno u nekom kontinuitetu od 2016. godine, kada smo mi krenuli da radimo Ligu u Evropi, a i ranije sa nekim pojedinačnim rezultatima, opet kažem, takmičari koji hoće da treniraju, imaju sjajne uslove i takmičari koji hoće da se žrtvuju, praviće na međunarodnoj sceni velike rezultate. Džudiskinje Slavije će u narednoj godini učestvovati u Ligi evropskih prvaka, čak i ako ne osvoje titulu prvaka Srbije. To pravo su stekli osvajanjem prvog mesta u Ligi Evrope na turniru koji je održan u Portugalu. Na posljednjem velikom takmičenju naši stonoteniseri i stonoteniserke sa invaliditetom na Evropskom prvenstvu u Švedskoj osvojili su čak šest medalja. Bio je to još jedan veliki uspeh stonotenisera i stonoteniserki Srbije. Završnica pojedinačnog dela stonoteniskog Evropskog prvenstva za osobe sa invaliditetom protekla je za naše reprezentativce kao u najlepšim snovima. U finalu u klasi T4 i T5 igrale su Borislava Perić-Ranković i Nada Matić. Po šesti put na prvenstvima Evrope triumfovala je Borislava Perić-Ranković. Pobedila je 3-2 u setovima. U petom odlučujućem bilo je 11-9. Nada je na 10-9 promašila svoj servis. Da, bilo je veoma teško. Ali mi je drago što smo uspeli da ponovimo da se Nada i ja nađemo u finali. Žao mi je samo što se završilo na tako, da kažem, nelep način, ali se nadam da će sledeći put biti bolje i da će biti mnogo bolja partija. Na 10-9 Nada Matić je promašila servis i na taj način izgubila finalni meč.
To je bio trenutak da što bolje odserviram, da što bolju gornju servu dam da bi ja došla do svoje igre, do svog napada. I u tom valjda razmišljanju jednostavno valjda se ruka stegla ili jednostavno sad trenutno ne znam šta se desilo, ali sam promašila servu i tako izgubila meč. I jako mi je žao i krivo, ali ja se nadam da će biti još nekih drugih borbe i bitke sa Borislavom Perić-Ranković i sa mnom, tako da ostavit ćemo to za sljedeći put. Je bilo odlučujuće u tom finalnom okršaju i kada misliš da je prelomljena ova finalna partija? Ne znam, ne mogu, verovatno posle analize, ali posle par dana ćemo ili u priči nada i ja doći do toga, ali stvarno ovog trenutka ne znam. Tekao se utisak da je ovo bila i najkvalitetnija borba u toku pojedinačnog dela takmičenja. Pa jeste, obe smo dale svoj neki maksimum jer jako je teško igrati jedna protiv druge s obzirom da smo iz iste države, da iz istog kluba i vrlo dobro znamo jedna drugu i jako smo i dobre privatno, tako da jako je težak psihički bio ovaj meč, ali bolja je pobedila. U polufinalu Borislava Perić-Ranković pobedila je sa 3-0 u setovima Šveđanku i Ingelu Lumbak. Možda i lakše nego što se očekivalo s obzirom da se ovaj šampionat upravo održava u Švedskoj. Ja sam očekivala mnogo više u polufinalnom meču i psihološki sam se spremila za takav meč, ali to je izostalo. Ne mogu da kažem da mi je drago jer od sutra nam kreće i ekipni deo gde opet ćemo imati šanse da se sretnem sa njom, tako da moram dati sve od sebe i u drugom meču. U polufinalu Nada Matić je napravila i iznenađenje. Pobedila je sa 3-0 u setovima Nemicu Sandu Mikalošek koja je ispred nje na svjetskoj rang listi. Tom rezultatu se nisam nadala, mislila sam da će biti bolja borba, mada joj nisam dala šansu i priliku da dođe do toga, tako da sam je pobedila 3-0 i jako sam zadovoljna i srećna što se toga tiče. Posle briljantne pobjede u polufinalu u susretu sa najboljim igračem sveta u klasi T5, Norvežaninom Urkovom od 3-2 u svetovima, Mitar Palikuća se za titulu evropskog prvaka borio sa Valentinom Bausom iz Nemačke. Izgubio je 3-0 u svetovima i osvojio srebrnu medalju. Moram da čestitam pre svega Valentinu Bausu. Odigrao je stvarno fenomenalan meč, nije mi dao ni trenutka da nametnem svoju igru, ali opet zadovoljan sam. Dobio sam polufinalu prvog igrača sveta, tako da ova srebrna medalja je za mene veliki uspeh. Očekivala se izjednačenija borba u finalu. Ipak možda je i bilo prilike da naš reprezentativac ostvari bolji rezultat. Verovatno u tom drugom setu koji sam izgubio sa 11-9, šta da kažem, nisam ga završio kako treba. On je pojeo sa 2-0 i još više je dobio na samopouzdanju i doveo je meč do kraja u njegovu korist. Prvi put u karijeri Mitar Palikuća je igrao u finalu u pojedinačnoj konkurenciji na evropskom šampionatu. Bio je na korak od zlata, ali taj uspeh pokušat će da ostvari na narednom prvenstvu. Iza mene su 4 bronze sa prethodnih evropskih šampionata, tako da, šta da kažem, moram, poraz boli, ali ova srebrna medalja je stvarno za mene veliki uspeh. Mitar Palikuća je vrlo blizu učešća na predstojećim olimpijskim igrama u Tokiju. U narednoj godini to će biti i najvažnije takmičenje. Prvo mesto je direktno vodilo na olimpijske igre, tu sam u vrhu. Mislim da sam i dobio dosta bodova. Samim tim nadam se da ću nastaviti sa ovim boljim igrama i uspeti da se plasiram na olimpijske igre u Tokiju. Slonotenisa novosadskog Spina je do sada učestvovao na 5 evropskih šampionata i osvojio u pojedinačnoj konkurenciji 4 bronzane i 1 srebrnu medalju. Srebrna medalja Ane Pravulović u klasi T2, njen je najveći uspeh u karijeri i prvi trofej sa velikog takmičenja. To mi je nagrada za sve ono što sam radila i trudila se i znači mi... I eto što su mi roditelji ponosni, što su svi moji prijatelji ponosni i šta više.
4 medalje u pojedinačnom delu takmičenja, veliki uspeh naše reprezentacije. Koliko je mogao da se očekuje? Mi smo sa prošlog evropskog doneli 5 zajedno sa i ekipnim delom. Ja sam očekivao 1-2 medalje do 3 medalje. Premašili smo taj uspeh. Jako sam zadovoljan, imali smo 2 cilja, znači osvajanje medalja, ali pre svega pokušaj što više njih da izbori vizu za paralimpijske igre u Tokiju. Ono što je pre svega, Beba je već bila sigurna i nada, evo sad je tu i Mitar s ovim srebrnom medaljom, ja sam siguran da je obezbedio. Ana je ta isto koja je također napravila jedan veliki uspeh, uzela je medalju i pored medalje je uzela 2 igračice ispred sebe, što znači da je uzela dosta bodova i mislim da će biti vrlo, vrlo blizu vize za odlazak u Tokio na paralimpijske igre. Malo razočarenje je Goran Perlić koji jednostavno nije pokazao svoju najbolju igru, tako da on je trebao baš da odigra malo bolje da bi poboljšao svoj plasman na rang listi, tako da će on morati tražiti svoju šansu u prva 3 mjeseca sljedeće godine. Borisa Perić Ranković je po 6. put prvakinja Evrope, Nada Matić je u ovoj konkurenciji bila druga. Pre svega ovo je drugi put već da srpsko finale na evropskom prvenstvu. Prošlo je bilo u Danskoj na evropskom prvenstvu, evo i sada se ponovilo. Da kažem, bio je težak meč, pogotovo za Bebu, jer ona je uvek favorit, pa se malo više stegne dok Nada zna da iako izgubi, ništa ne gubi. Međutim, igrala je jako dobro i Nada, meč je bio dobar, rezultat 3-2 sam pokazuje po sebi da je izuzetno teško bilo jedno i drugo i sam nešto više sreće Bebe. Prvu medalju u karijeri osvojila Ana Pavlović u klasi T2. Da, Ana već više puta igrala je dobro na turnirima i imala je više puta već da kažem šansu. Igrala je dobro i sa Talijankom i sa Ruskinjom, ali i Francuskinjom. Međutim, ovog puta je prelomila pa je i Ruskinju i Francuskinju dobila dok Italijanke izgubila. Ona je drugo mesto, kažem, srebrna medalja, prva medalja, prvo evropsko prvenstvo, svaka čast njoj i mislim da je jako blizu u paralimpijskim igrama u Tokiju 2020. Borba naših stonoteniserki i Švedske za titulu trajala je više od 2 sata. Srbija je pobedila 2-1. Povele su reprezentativke naše zemlje u meču za prvo mesto sa 1-0 posle igre parova. Bilo je 3-2 u setovima posle dramatične završnice. Borisa Perić Ranković i Nada Matić vodile su 2-0 u setovima, a u petom odlučujućem bilo je 6-3 za Šveđanke, a na kraju 15-13 za naše. Imali smo rezultat u našu korist, 2-0 smo vodile, dozvolile smo im da se razigraju, dozvolile smo im da izjednače i u petom setu da bude sve do kraja neizvesno, ali uspeli smo da preokrenemo rezultat u našu korist i da pobjedimo sa 3-2 u dublu. Švedska je izjednačila posle pobjede Ingele Lundbak u susretu sa Nadom Matić od 3-1 u setovima. Revanširala se reprezentativke Srbije na taj način za poraz u Riju u odlučujućoj partiji za ulazak u finale. Nadam, mislim da je bila previše stegnuta, osjetila je opterećenje jer razmišljala da možda Beba neće uspjeti da dobije u zadnjem meču, s obzirom da je Ana izuzetno dobra igračica i pobednica u trojci, klasi 3 kod žena, izgubila je dosta tesno. Pobednika za evropsku ekipnu titulu odlučivale su Borislava Perić-Ranković i Ana Karin, šampionke u klasama T4 i T3. Pobedila je naša stonoteniserka 3-2 u setovima. U dramatičnoj završnici sa Anom Šveđankom uspjela sam da prebrodim mnogo što šta i u glavi i u ruci i da dovede meč i dobijem ga u svoju korist. Ne znam ono šta je odlučivalo, ali i ona je bila stegnuta, ja sam bila stegnuta. Ali eto, sreća je bila na moje strani na kraju. Srebrnu medalju na evropskom šampionatu osvojila je i naša muška reprezentacija u klasi T2. U polufinalu savladala je Poljsku 2-0, a istim rezultatom poražena je u finalu od Francuske. Toliko u ovom izdanju emisije Novosadske televizije. Vošinu Ćoše Plus. Hvala na pažnji i prijatno uz naš program. Uvod u svaku pobedu je odricanje, disciplina i samodisciplina. Sledimo savete nadležnih, budimo disciplinovani i pobedit ćemo i u ovoj bici. U pobedama nikad nismo sami.
ali je za neke pobede veoma važno da ako je to neizbežno, izdržimo i samoćom. Ostanite u svojim domovima, jer ćete tako najbolje doprineti zajedničkoj pobedi nad virusom korona. Jedna ideja, jedan cilj, jedan duh, to je uslov za trijumf i u sportu i u životu. Srbija to od nas danas traži više nego ikada i mi smo joj to dužni. I moje i vaše daljine moraju da sačekaju. Sada je najvažnije da svi zajedno pobedimo koronavirus. Ostani kod kuće.